Izbor komada sa igranjem i pevanjem pravi je repertoarske poteze za decu i voditelje glumačke radionice, čija je misija da ih kroz pozorište uvode polako u svet odraslih, na taj način im predočavaju važne teme i poruke, kako bi sutradan znali da formiraju svoje stavove na jedan zdrav način. Pošto mi prošli kroz veliki proces do ove premijere, imali su već jedan nastup pred publikom u vidu javnog časa, dosta proba, tako da su svi onako lepo uzbuđeni i jedva čekaju da poče predstava. Sve to lepo, ja sam jako zadovoljna i što smo ovu godinu u nemogućim uslovima uspeli da evo imamo i ovu premijeru i premijeru kući, tako da, kako da kažem, kad imate čist motiv i kad je on ljubav, nekako sve odozgo, cela vas i ona vam pomaže da to nekako realizujete. I mislim da je ovo jedna jako lepa stvar i mislim da treba da nastavimo da je negujemo dokle god imamo tu ljubav u sebi i dokle god imamo kome da je dajemo.